Mama, tata, trudna sam. Jel crnac? Nije crnac. Znači engleskinja. A ne, Hrvatica. Da kaže, Srbin. Ovaj dio Jadrana nije toliko razvikan. Vukojebina. Robinzonski turizam, bit ćemo srećni ovdje. Jel u pitanju je ministar države. Šta smo mi? Seljačine? Joj, samo da sve dobro prođe s mojim i tvojim starim. Veruj mi, moj čalit je mahir za diplomatiju. Ja ti bre, govna i ti tvoje evropske vrednosti. Edo, pičko materiju. Hej, edo, pičko materiju. Ti baterina, prš! I šta ćemo sad? Imat ćemo 2 svadbe. Pravoslavnu. Ti si Ana nevina. Da. I katoličku. Ovo? To ne. Ja to nemam u budžetu. Pa na čemu da je isprosim? Koje darove nam nosiš, gostu srca čista? Celu zemlju Srbiju. Koja će nam to kurac? Budimire, šta je ovo? Rekli ste gazda za 5 eura. Strašno. Težak život, kuje! Ovo vam je isto neki rod. Nije, hvala Bogu. Majka ti opet pije! Gdje da idem? Izgleda da će da rodi! Ako neko ima nešto protiv, neka digne ruku ili neka ćuti zauvek.